Dobar dan. Ja želim da pozdravim predstavnike medija i nadam se da su zainteresovani za ovu veoma važnu temu Srbije. Dok se fabrikuju raznorazne afere i mi živimo mimo stvarnosti i u predizbornoj pomami, još od 5. oktobra kampuju predstavnici ratnih veterana i invalida, evo preko puta Skupštine u Pionirskom parku, tako reći nevidljivi od vlasti i nevidljivi za većinu medija. To je velika nepravda, jer mi prolazimo svaki dan pored njih, ulazimo u ovaj objekat, ovo je Skupština, Narodna skupština, i ako ne mogu tu da iskažu svoja mišljenja i tu da budemo zainteresovani za njihove probleme, gde je zapravo onda njihova pravda? Šta zapravo oni žele? Oni žele da ih primi predsednik Vučić i da odgovori na da svoj stav o njihovim zahtevima, koji su mu odavno poslali pismenim putem. Zašto je država Srbija zaboravila na svoje veterane i invalide? Kad pogledate te ljude, shvatite da su to bili deca 90-ih, mladi ljudi koji već 20 godina posle završetka ratnih sukoba, koje nisu oni započeli, već su započeli političari, traže svoju pravdu. U čemu se sastoji ta pravda koju oni traže? Oni ne žele da budu socijalni slučajevi, jer zapravo su oni naši nevidljivi heroji. Oni žele da im se vrati moralni status u društvu. Da li mi to treba da uradimo kao narod? Naravno da treba. Da li vlast koja je preuzela projekat zvani Srbija sa svim njenim podobnostima i problemima treba da okreće glavu od toga i da se oslanja na rešenja i da se izvlači na prethodne vlasti koje takođe nisu pokazali pravo interesovanje za probleme naših ratnih veterana i vojnih invalida? Verodostojnije i više o svojim problemima i o svojim zahtevima daće vam moji gosti, predstavnici ratnih veterana i vojnih invalida, gospoda Milenko Čančarević, Nenad Stanić i Veselin Uzelac. Ja vas još jednom molim da ozbiljno uzmete učešće u ovoj konferenciji za medije. Građani su izuzetno zainteresovani i imaju sluha za njihove probleme. Mislim da bi trebalo i mediji da imaju, a predsednika Vučića, uručujem mu poruku da prihvatiši projekat zvani Srbija, mora da brine o svojim građanima. Hvala vam najlepše. Moje ime je Milenko Čančarević. Inače sam i predsednik Saveza organizacije i udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca pokrajine Vojvodine. Isključivo zastupam ratne vojne invalide i porodice poginulih. Ali sam prvo bio borac, pa sam postao invalid 100%. A dajem, ovde sam došao kao Milenko Čančarević da dam podršku ovim našim junacima koji su branili ovu zemlju, ali su zaboravljeni od iste. I ponosan sam što sam upoznao ove ljude i što mogu da dam svoj doprinos koliko god mogu.
Ja bih prvo počeo o ministru Đorđeviću, pošto je on zadužen za naša pitanja. Imali smo sastanke javne rasprave sa ministrom Đorđevićem, imali smo 12 javnih rasprava na kojih je on je obećao da će biti. Na 4 nije došao ni na jednu. Onda smo posle toga imali sastanak u zgradi ratnih vojnih invalida. Čovjek je stavio ruke u džepove, igrao je bilijar i rekao je da je sa nama i uz nas. To nije pokazao. Onda sam ja posle toga imao sastanak sa ministrom kao predsjednik Saveza, pošto je stav iz Pionirskog parka bio da se ne ide, pošto očekivalo se, kao što je tamo, da bi bili omalovažavani ljudi, pošto je većina udruženja koje su dobili sredstva u vezi podrške ovog zakona, u vezi nakaradnog zakona, oni su bili na strani ministra. Znači, ministar je ponovio da je 0,1% u Pionirskom parku ljudi. To je stvarno neozbiljno i nedopustivo za jednog ministra da tako nešto kaže. Pa da jedan čovjek bude i da traži problem, znači on bi trebao da ga zove i da se reši taj problem, a ne da se tako ponaša. Znači, ja sam mu na javnoj raspravi rekao kako se nije sramota, ministre, da okrećete glavu kad izađete iz skupštine, okrećete glavu od ljudi, dođete među ljude i vidite šta treba. Iz tog razloga mi tražimo sastanak sa izvinjavam se, s predsjednikom Vučićem. Smatramo da on jedini može da reši ovaj naš problem. To znači, malo smo i ljuti do sada, zato što ovaj 39. dan od kako su ljudi ovde i od kako smo ovde, a nema odgovora. Odgovor očekujemo. A hoću da kažem još da su isključili i vodu, što je u 21. veku nedopustivo. I to bi trebalo da se sredi, da se popravi. Hoću još da kažem da u Ministarstvu za rad imaju interesne grupe, znači koje uzimaju sredstva i stavljaju u svoje džepove. Znači, to ministarstvo gleda sa blagonaklonošću i zato ti pojedinci koji predstavljaju udruženja, oni kažu pa neka je zakon, nek se donese kakav takav zakon. To je za nas neprihvatljivo ovde i mi ćemo istirati sve do kraja. Sve što hoću da kažem još, da ova država treba da ima sluha. I najsu majke rodile, nisu nas rode donele. Što se tiče skupštinskoj narodnih poslanika, general Delić, on je 17 puta podneo za
u vezi novog zakona da se prihvati u vezi boraca. Znači, oni nemaju, oni nemaju sluha, pa hoću da kažem, evo, mi smo ovde u Skupštini Srbije i mi zahtevamo od njih da razmise malo o svojim postupcima, jer ovo sve što rade, ovo će ući u istoriju. I oni bi trebali malo da razmišlje. I ljudi koji su branili ovu zemlju, oni su se dokazali, znači, ostali smo bez delovog tela. Imamo, nažalost, i poginulih imamo. Znači, oni koji su dali svoje živote, koji su se dokazali u ovoj zemlji, oni bi trebalo da se sete toga. Izgleda da su oni to zaboravili. Toliko pozdravljam sve, toliko je od mene, sad ću da... Hoću malo drugima da dam malo reč. Hvala. Ja sam Veselin Uzelac, ratni vojni invalid iz Subotice. Nastradao sam na Kosovu 99. godine. Za 20 godina, koliko sam ratni vojni invalid, ja još nijednom nisam doživio od države da me poštuje, da uvažava to što sam invalid. Sve što imam i što primam, uglavnom sam morao zato da se borim i da otimam, čak i ono što mi u zakonu propisuje određene stvari država ni dan danas ne da. Znači, nije u pitanju samo ova vlast. U pitanju je, znači, odnos države koji se proteže kroz decenije prema ratnim veteranima. Prošle godine je krenula neka priča od strane predsednika i premijerke kako oni nas uvažavaju, poštuju, kako je došlo vreme da mi dignemo glavu, da obeležavamo neke naše praznike, da se prave neki filmovi i neke stvari o nama. Mi smo to shvatili kao znak da će država napokon da se okrene prema nama i da počne da nas poštuje i da nas uvažava, a ne i dalje da nas kinji i šikanira kao što to sada radi. Međutim, desilo se da bez obzira što je država ove godine uzela da pravi novi zakon, oni su smislili da taj novi zakon treba biti za nijansu bolji od prethodnog, tek toliko da bi oni mogli da kažu javnost da je zakon bolji od postojećeg zakona. Međutim, taj zakon ni blizu nije toga da bude dobar, zato što u tom zakonu kao prvo ne prepoznaje se borac i borac ne stiče nikako pravo. Kao drugo, u tom zakonu i dan danas nisu definisane šta su naša primanja i tu nas država isto stalno, kako se zove, tribla sa tim, čas jesu, čas nisu prihodi, čas socijalna davanja i tako dalje, a uvek na našu štetu. Znači, od 2000. godine do 2006. godine država nam je krala na našim primanjima. 2006. godine su ukinuli određena primanja. Onda su, posle toga su nam oduzeli vojno zdravstveno osiguranje, te knjižice koje smo imali nismo mogli više da dobijemo. Onda se, kako se zove, dešavale razne stvari, ja sam pokušao da dobijem dodatak na decu koji je u zakonu mi sleduje i koji je propisan u zakonu, međutim država to ne da zato što je napravila podzakonske akte koje su u suprotnosti sa zakonom. Jedan jedini vojni invalid u Srbiji ne prima dodatak na decu koji mu zakon garantuje. Ovu stvar sam, znači, em što sam se tužio na sudu, em što je bilo na sudu, em što sam sad u maju ponovio na javnoj raspravi, evo do dan danas, znači od maja do novembra meseca, vlada se nije setila da odradi podzakonske akte da nam omogući da primamo primanja koje nam proističu iz zakona. Razlog zašto mi protestujemo upravo ovaj, zato što ova država i dalje ne prepoznaje nas kao, kako zove, zaslužne građane. Ona i dalje nas smatra nekim socijalnim slučajima, nekim bednicima, nekim klošarima koji tamo nešto traže. Mi ne tražimo preko leba pogače, mi tražimo pre svega poštovanje. Ova vlada će vam reći kao oni nisu kao prethodne vlade, oni to kao hoće. Da, ali zašto nam je onda prošle godine ministar Đorđević svima smanjio primanja? Znači, ukinuo je bukvalno sva rešenja koje su postojala do tada i izdao svima nova rešenja. Po tim novim rešenjima ja sam zadnji put, znači, ovog prošlog meseca primio im primanja koje su za 10% manja nego prema rešenju koje sam imao pre 2018. godine. I zbog toga su mi danas ovde, zbog toga mi zahtevamo, insistiramo na tome da nam predsednik države
potvrdi da li su njegovi stavovi stvarni onake kako iznosi u javnost, da li on naše zahteve smatra korektnim ili se i on pridružuje ministru Đorđeviću. Mi nemamo više šta da razgovaramo ni sa Đorđevićem, ni sa državnim sekretarom, oni su pokazali ko su, šta su i kakvi su. I ovde smo, kad smo došli u park, kad smo predali zahtev, opet im pružili priliku. I Neriću, razgovarali smo sa njim i Đorđeviću. Šta je Neriću radio? Porazgovarao je s nama, rekao je pričat ću sa vama za 4-5 dana i tu se završila priča. Posle nedelju dana došao Đorđević, održao nam neku lekciju i kraj priče. Znači, niko od njih dvojici nije rekao, e, ovo je dobro, ovo ste se dobro setili, ovo ćemo da implementiramo u zakon. Znači, nijedan naš zahtev, oni nisu u razgovoru sa nama prihvatili, nego samo ovaj, kako se zove, komentarisili. To su neke stvari koje su generalno nedopustive. Mi nemamo kome u ovoj državi više se obratimo osim predsednika. Ako i taj predsednik smatra da je u redu i korektan odnos, znači, ovaj, kako se zove, ministra i sekretara prema našoj populaciji, ja znam da prema meni lično nije. Zato što jednostavno ono što sam rekao, ja sam pre 5 meseci rekao šta ne valja. Oni za 5 meseci nisu setili, potroše 2 dana da poprave nešto, da me ispoštuju. Ni mene, ni ostale. I šta onda taj borac da očekuje, kad od njega oni očekuju da on bude socijalni slučaj, bednik sa 65 godina na samrti, i da mu oni onda daju neku ovaj crkavicu tek toliko da ne crkne od gladi, da ima šta da kupi, da jede. Znači, i to primanje nisu, ovaj, kako se zove, stavili da to bude neko solidno primanje, 30-40 hiljada, kada je čovjek već mator i nema ništa, ajde da mu bar da država neku penziju. Ne, nego i to što bi mu oni dali, i to je više manje vid neke socijalne pomoći. E, mi zahtevamo da ne budemo više socijalni slučaj, mi zahtevamo da budemo zaslužni građani, da prestane prema nama država da se ponaša tako. Zahtevamo da državni organi, ministar, sekretari, poslanici, svi počnu da se ponašaju onako kako to predsednik priča, a da se ne ostane to prazna priča, da ne bude da on samo priča, a da se radi skroz nešto drugo. Eto, toliko za sad, od mene pustiću Nenada da kaže još nešto. Dobar dan, ja sam Nenad Mihajlović, borac 98-99. godine. Ja sam na možda sreću, ali možda nesreću preživeo i nisam ostao bez delova tela, kao moja braća koja su pričala pre mene. Pa ja ću samo se osvrnem isto na ovaj samo nakaradni zakon koji ulazi u tu skupštinsku proceduru. Ovaj, jednostavno da evo, ja sam, znači, sa 18 godina sam bio tamo, sada imam za neki dan punim 40, što znači da po zakonu koji predlaže gospodin Đorđević i uopšte ova naša država, ispada da ja treba još 20 godina, znači 20 godina da provedem tamo preko puta u onim šatorima, nevidljivim za javnost, ovaj, da bi ostvario neka svoja prava, a usput da, znači, nemam ništa, znači da nemam krov nad glavom ni ja, ni moja supruga, a tada će mi već za 20 godina deca biti odrasla. Znači, to je jedino što nudi meni ovaj nakaradni zakon koji ulazi u skupštinsku proceduru. Znači, ja za ovih 20 godina nisam ostvario ama baš nikakvo pravo od ove države za koju sam se borio. Znači, i to borio i te kako. Da jednu stvar samo podsjetim, narod Srbije i vas ovde kao novinare, znači, ovi ljudi koji stoje pred vama i koji su preko puta u parku, ni jedan metar zemlje nije pao dok smo mi bili tamo. To šta se desilo za političkim stolom, izgubio je politički sto, a ne mi. Tako da, a da se ne osvrćem na ovo prekidanje vode u Pionirskom parku i to uvođenje nekog obezbeđenja u dole u ovoj, kako se zove, garaži, pošto je tamo jedini toalet koji radi. Ako neko misli da će na taj način da nas skloni iz Pionirskog parka, taj se opasno prevario. Tamo gde smo mi bili pre 20 godina nismo imali ni toalete, a ni vodu. Tako da ako neko misli da za 20 godina da smo mogli smo samo da ojačamo, ništa drugo. Tako da to ja apelujem samo na gospodina predsednika Vučića da stvarno, znači, ima istorijsku priliku da reši naš problem. Znači, da ga podsjetim na ono sve što je pričao na otkrivanju spomenika Tiboru Cerni i to da mi to nismo zaboravili, a da od toga ništa nismo od tih obećanja doživeli. Eto, toliko od mene i hvala vam puno. E,
Ono što žele ratni vojni veterani i invalidi saželi su u svom pismu u 8 zahteva upućenih predsjedniku Aleksandru Vučiću i sada će vam samo izneti te zahteve i posle toga ja bih vas molila ako neko ima pitanja za njih od novinara može da ih postavi. Hvala. Znači ja neću konkretno brojati po redu kako smo napisali to ovaj predsjedniku. Radi se o sljedećem, znači ono što insistiramo jeste da posttraumatski stresni sindrom mora biti skinuta vremenska klauzula sa njega, jer medicina govori i priznaje da taj posttraumatski stresni sindrom može da se javi bilo kad, a da bude vezan za ratište. Na doktorima je da oni odluče kad to jeste, kad nije i kako oni to prepoznaju. Znači, mi tražimo samo da skine ta vremenska klauzula zbog ljudi koji imaju problema, a koji nisu imali problema u prvih 2 godine nakon otpuštanja vojske ili su, nažalost, te probleme lečili alkoholizmom i drugim načinima i nisu se obratili k doktoru na vreme. To je prvo. Drugo, insistiramo na tome da se obavezno uveze borački dodatak i da svi ovaj borci imaju pravo na dodatak. Ovo je iz razloga što je država, znači, apsolutno nagradila sve dezertere. Znači, pomilovala ih je, oslobodila ih je svih njihovih, sankcija i da ne pričamo o tome da su pojedini, znači, još i nagrađeni sa boljim funkcijama, unapređenjima i sličnim stvarima u odnosu kad se promenila vlast. Zato što su smatrani da nisu bili dezerteri, nego su bili šikanirani od strane prethodne vlasti i da je to bilo hrabrost njihove strane što su pobegli i napustili državu. Onda insistiramo, znači, da se, znači, uvede definicija šta su to naša primanja, da li su naša primanja socijalna davanja ili su naša primanja neki vid prihoda. Insistiramo da se, znači, te tri stvari, znači ono što nema pored njih, ima još dodatne neke sitnije stvari kao što je neke sitnije korekcije vezano za neke procente i za neka primanja, znači da deca ratnih vojnih invalida imaju preče pravo upisa, znači prilikom upisa u škole i u studentske centre, da borci imaju pravo da se prilikom zaposlenja da imaju prvenstvo u državnim ustanovama. Takođe smatramo da znači insistiramo isto da država, znači, smogne snage i da napravi zasebno ministarstvo za boračka pitanja, jer se pokazalo, znači, pogubnim dosadašnji odnos države gde smo mi smatrani socijalom i bili smo gurnuti i smatrani kao socijalni slučajevi. Jedini način da se o nama povede računa i da neko to sve dovede u red, makar i privremeno to ministarstvo postavilo na par godina, ali mora se uvesti red. Očigledno je da ministar rada socijalne politike nema vremena da brine o nama pored miliona i miliona korisnika ovog ministarstva. Zato, znači, mi ne odustajemo od naših zahteva, ostaćemo u Pionirskom parku do daljnjeg. Znači, kao prvo, dok ne budemo obavili razgovor sa predsjednikom, a kao drugo, dok se naši ključni zahtevi ne ispune. Eto, toliko. Ako ima neko pitanje, rado ćemo odgovoriti na sva pitanja. Ja se izvinjam. Samo još jedna stvar, isto što je, šta mi se vam palo na pamet. Rešavanje stambenih problema. Znači, i tu stoji veliki znak pitanja. Država je to zakonom predvidela da uvali vruć krompir u opštinama. Postoji problem sa velikim brojem opština koje su nerazvijene i koje ne mogu taj problem same da rešavaju, da dan danas postoje teški ratni vojni invalidi, članovi porodice palog borca, kojima stambeno pitanje nije rešeno. Znači, i to zahtevamo isto u zakon da se uvrsti, da za takve slučajeve država mora da reaguje i država mora da iznađe rešenje. Znači, ok, možemo se složimo da za borce i za neke blaže invalide
opština brine o tome, a za one najteže, znači mora država da ih zbrine, i sramota je bruka da posle 20 godina i dan danas ima teških ratnih vojnih invalida i porodice palog boraca koji su i dan danas podstanari. Uvek smo poštovali institucije i državu i tako će i ostati. Hoću da pozdravim narodne poslanike koje su nazvali Ivana Pekovića i Sonju Pavlović i da se zahvalim i novinarima koji su nam omogućili da kažemo ono što mislimo, pošto je to značajno, pošto je to mnogo značajno za nas, mi ćemo istrajati. Hoću samo još nešto da kažem. Kako je Einstein rekao, kaže, rekao je, ratuju ljudi oni koji se ne poznaju. Na nagovor ljudi koji se dobro poznaju. Kad završe ratovi, oni koji brane zemlju, oni su zaboravljeni od te zemlje. U ovom slučaju od naše. A oni koji su čestiti, koji su branili, znači isporučili su nam, generale su nam isporučili naše, koji su naše nacionalno blago. To je za nas neprihvatljivo. Ima generala koji su kod nas, na primjer general Delić, ima oko 20 generala je do sad bilo i oni su nam dali podršku. I to nam daje snagu da istrajemo do kraja i sigurno ćemo istrajati, budite sigurni u tome. Zahvaljujem se. Da li ima nekih pitanja? Nema, svi junaci nikom poniškoše i u crnu zemlju pogledaše i za ove naše junake nemaju pitanja, ali se iskreno nadam da će u nekim medijima ovo biti obaveštenje, barem neko o ovome, i hvala vam još jednom i veoma sam razočarana što mediji nisu više zainteresovani za ovu temu i što neće javnost još više uputiti u ovu temu. Hvala vam najlepše. Prijatno.